bio rođendan, tada mi je došla rodbina. Na taj dan brat i ja smo otišli odmah napolje, a sestre su mi bile u kući. Mi smo igrali smo fudbal i igrali košarku. Bilo je sve super, dok ja nisam htjela da pokažem bratu jedan trik sa trotinetom i pao sa 1 metra visine. Hteo sam da se pravim važan, ali to nije uspelo. Onda sam se onesvestio, kad su svi začuli, odmah su izleteli napolje i odneli me unutra. Čim sam se probudio, krenuli smo u bolnicu. Tamo sam upoznao još neke drugari i igrao se sa njima. Ja živim u gradu, a moja mama živi na selu i volimo da idemo da posećujemo njenu baku. Jednog dana nam je palo na pamet da odemo da je posetimo. Seli smo u auto, a ja i moj brat smo se naravno svađali ko će da sedi napred. Ja sam pobedila jer je mama rekla, ako se ne smirite, nećete ići. Seli smo, otišli smo na selo i baka nas je dočekala sa sladoledom i malinama. Brzo smo smazali i otišli smo na drvo da beremo višnje. Brali smo, skakali smo, padali smo, ali dok sve nismo obrali. Sišli smo dole i otišli smo da cijepamo drva. Iscijepali smo puno drva, naložili smo i otišli u kuću. Zaspali smo, ujutro smo ustali, pozdravili se sa bakom i otišli kući. Gotova sam. Čekaj, zbunila sam se skroz. Dolazili su gosti iz Hrvatske. Ja sam primala jednu devojčicu. U početku, kada su došli, mi smo se lepo družile, pričale i lepo smo se tako družile. Ali kada je došlo veče, ona je počela da plače i nije htjela da spava kod mene. Pa je prespavala kod svog deke. Sutradan smo se opet našle u školi i lepo se družile. Ali ni to veče nije htjela da spava kod mene. Sljedeći dan su oni išli kući. To mi je bilo jedno jako lepo iskustvo. Jednog dana rano sam ustala. Mom tati je bio rođendan. Bila je žurba u kući. Spremili smo kuću da bi došli gosti. Očekivali smo goste za tatinu proslavu. Najviše sam čekala moju sestru iz Mađarske. Mi se jako dugo nismo vidjela. Skoro čak 3 godine. Ali kad su došli gosti, nje nije bilo. Ja sam je tražila, nje nije bilo. Jednom je neko zazvonio, ja sam bila presrećna. Otrčala sam tamo i zagrlila sam je. Kad sam je zagrlila, sve brige su mi nestale i tako smo se lepo ispričala i družila. Pa jedva čekam da se opet vidimo. Bio je četvrtak ujutru, pakovala sam se za ekskurziju na Divčebare. Sutradan smo krenuli ujutru. U autobusu sam sedela sa drugaricom. Kad smo stigli, srdačno nas je dočekao animator Zločko. Večerali smo, pa smo se išli raspakovat. Sljedećeg dana smo doručkovali i išli u šetnju. Najmanje mi se dopala ta šetnja, a najviše mi se dopala hrana i spuštanje kliskom. Kad smo se vraćali kući, putovali smo 6-7 sati i to je to. Moja prva ekskurzija. Došao je dan kada smo išli na ekskurziju. Išli smo u Zrenjanin. Išli smo na Sala. Zbunila sam se. Moja prva ekskurzija. Došao je dan kada smo išli na ekskurziju. Na ekskurziji smo dugo putovali. Išli smo na Salaš u Zrenjaninu. Tamo sam viđala mnoge životinje, jela sam sladoled kupili smo magnet. Tamo sam se igrala. Dan je prošao veoma brzo. Kući su me sačekala moja sestra i roditelji. Magnet sam stavila na frižider, a magnet mi se sviđao jer je bilo mnogo boja na njemu i bio je u obliku pečurke. Pa bio je petak i bila sam na druženju kod moje drugarice Lane, gdje su također bili moji drugari Lucija i Luka. I oni su svi bili u dvorcu kad sam ja stigla, u dvorcu na naduvavanje. I kako sam ja htjela da uđem, trebalo je da prođem kroz tunel i da se popnem na tobogan, samo što to nisam uspjela jer je Luka, umjesto da se spustio na tobogan i tako izašao, on je prošao kroz tunel kroz koji u stvari treba da se ulazi i onda smo se sudarili.
On je zaradio malu modricu dok je meni, naravno, pukla glava. I odmah ja sam krenula da plačem, a moji drugari da vrište jer su se jako uplašili. Moja mama je došla i onda su me odveli u bolnicu, ali sam imala sreću što mi tamo nisu šili glavu, nego su mi samo previli, ali svakako je mnogo bolelo. Sljedećeg dana mama mi je rekla da sam čak imala mali potres mozga od udarca i kad sam otišla u školu, učiteljica mi je rekla da imam jako lepu traku za kosu, da ni ne zna da je to u stvari zavoj. Pre letnjeg raspusta su nam došli gosti iz Bosne i Hrvatske. Ja sam dočekivala goste u nošnji i jedva sam čekala da dođe moja drugarica Ana. Anu sam upoznala prošle godine i kada sam čula da će ponovo da dođe, bila sam jako sretna. Kada je došla, napokon, mi smo pričale i družile smo se. Pokazala sam joj školu, slike od slame, muze i rekla da je ovdje njoj jako lepo i da ona ne želi nikada da ode odavde. I pričala sam i pokazivala sam joj o nošnji puno i rekla je da ona želi jednom to da obuče. I baš mi je drago što imam Anu za drugaricu jer je jako dobra i draga. I nadam se da će ponovo da dođe. Jedan dan smo imali kontrolni srpskog jezika. Međutim, ja sam se cijele nedelje spremala i učila, čak sam im ponavljala pre časa. Ali kada sam počela da radim kontroli, odjednom sam sve zaboravila. Počela sam se moliti da dobijem 3, ali sljedeći dan smo dobili kontrolne zadatke i bila sam veoma iznenađena svojom ocenom zato što sam dobila 4. Ove godine za 1. maj sam išla u šumu sa roditeljima, drugarima i njihovim roditeljima. Kada smo stigli, odmah smo raspremali naše mesto gde smo bili. Kada su oni došli, bilo je veoma kasno, pa nismo stigli da radimo nešto napolju, da se igramo. Išli smo u šator, trebali smo da spavamo, ali mi nismo htjeli jer smo bili puni energije, pa smo se zezali u šatoru. Kada smo se probudili, onda smo išli odmah da se igramo, pošto nismo stigli prošli dan. Uveče je došao jedan tatin drug sa decom i ženom. Mi smo bili napolju i pravili smo strašne face. Onda smo išli da se igramo žmurke napolju kad je bio mrak. Pa oni su morali da idu, mi smo onda otišli u naše šatore. Pa kad smo se probudili, zadnji dan išli smo da raspremamo celo to mesto. I bilo nam je jako žao zato što smo morali da idemo. Ali kada smo išli kući, onda je bilo jako zabavno, pošto nas i moj tata vozio u prikolici i svi smo se izlupali. I to je bio moj najbolji doživljaj koji nikada neću zaboraviti. Thank you.